60 koliko hiljada bilo navijača, neverovatna atmosfera. Šteta što nismo prošli dalje, ali Bože moj, nekad imaš sreće, nekad nemaš, kao što sam rekao. Treba da dignemo glavu gore, idemo dalje. Čeka nas Liga Evrope, čeka nas prvenstvo, kup. Moramo da osvojimo i prvenstvo i kup ove godine, opet duplu krunu, i na to i ciljamo, da igramo sledeće godine direktno Ligu šampiona. Kako ne, 6 godina za redom, ja ne pamtim da li je to jedan klub u Srbiji uradio. Tako da, kako se zove, preponosan sam na saigrače i stvarno, nekad imaš sreće, nekad nema, imali smo ranije sreće kad smo i ulazili u Ligu šampiona. Ove godine nismo imali sreće, ali idemo dalje, Liga Evrope, fenomenalno takmičenje, i tamo ćemo probati da damo sve od sebe, da prođemo grupnu fazu i da doguramo što dalje. Ne, navijači su pokazali još jednom da smo mi velika, velika porodica, da i kad gubimo i pobeđujemo, kad ne prolazimo i prolazimo, da su tu uz nas, daju nam maksimalnu podršku, jer znaju da smo fenomenalan tim i da nećemo da pokleknemo i da ćemo da nastavimo dalje i da probamo da uzmemo duplu krunu i što dalje doguramo u Ligu Evrope, kao što sam rekao.